Posle 25 godina u mlečnom govedarstvu, gospodin Tomislav Ilić iz Ljubinića ne pamti gore stanje. Zbog uvoza jeftinog evropskog mleka, koji je uzrokovao i prekid otkupa ove namirnice od stočara sa malim brojem muzara, budućnost mlečnog govedarstva ne izgleda nimalo svetla. Gospodin Ilić ima farmu krava, ali je i lokalni veterinar, te možda i najupućeniji u stanje u kojem se nalaze njegove kolege. Primećujem i sam da je mlečno govedarstvo u velikoj kritici, u velikom kritičnom stanju. Ja znam mnoge ljude sitne na terenu, pošto sam prisutan svaki dan sa njima, koji jednostavno bukvalno poklanjaju mleko za 14-15 dinara i jednostavno ne znaju šta će sa njim. Danas ga predaju, sutra nema i kome. Mlekare ti male proizvođače urnišu, ubijaj. Istini za volju, naš sagovornik trenutno nema iste probleme kao i ostali stočari, pre svega zato što je rešio da broj grla uveća i trenutno u njegovim štalama ima više od 80 grla, što krava muzara, što bikova, što teladi. Ipak shvata da je usled nemaštine u kojoj se društvo nalazi mali broj srpskih poljoprivrednika u mogućnosti da podigne velike farme. Možda bi neko pomislio da Tomislav trenutno nema mnogo problema u proizvodnji, međutim ni njemu ne cvetaju ruže. Ima 17 krava, znači za proizvodnje mleka, 4 steone junice, 5 ženski teladi i 60 junadi uzrasta od 2 meseca pa do 10 meseci. Težine od 120 kg pa do 550 kg. Pa u ovoj državi ne može drugačije da se radi. Krave držim, znači prvenstveno držim svu stoku iz ljubavi prema njima, jer ogromnu ljubav ima prema govedima, znači od samog rođenja, kako sam saznao za sebe. I onda sam se zato i opredelio za veterinu i pokraj toga dolaze u obzir goveda. Znači ja često mojim drugarima kažem, ne mogu se ja baviti kafanom, znači ja moram se baviti govedima. Krave su izvor prihoda svakog meseca, znači imam neku sumu novca od njih koja je neophodna i unad, znači držim kao neki kapital obrtni. Trenutno je najveći problem u proizvodnji otkupna cena. I cena mleka, i cena teladi i bikova drastično je pala za manje od godinu dana. A dnevno sad ima oko 250-300 litra mleka. Dolazi imek za nju svaki dan. Sa sve premijom negde izlazi oko 42-3 dinara, mada je to po meni nerealno, trebalo bi da cena bude preko 50 dinara u momentu na sve ostale troškove. Pa opcija je mnogo jednostavnija za preradu mleka, treba mnogo više ulaganja, treba mnogo više znanja, mnogo više rizika, ne znam, nisam o tom razmišljao. Što se tiče junadi, cena je tu drastično pala. Pre godinu dana junad sam dao za 2,30 €. Sad junad jedva se kotira i na 2 evra, to je po meni malo. Ja mislim da je u pitanju uvoz i tako nekvalitetnog mesa i da oni popunjavaju sve te svoje potrebe sa tim lošim kvalitetom mesa, a nama udeljuju koliko oni hoće i mogu. Srpski stočari stalno pokušavaju da nađu načine kako da pojeftine svoju proizvodnju, kako bi dostigli rentabilnost u ovom poslu. Stoga Ilići obrađuju 60 hektara zemlje, te sami proizvode hranu za svoju stoku. Ipak, i tu je bilo problema prošle godine. Sezona je bila vrlo loša, kukuruz je totalno podbacio, sam negde prilike oko 3-4 tone suvozena po hektaru. Jedino što sam prošao solidno, to je bio suncokret i pšenica. Imao sam zalihu iz prethodne godine za 6 meseci i tako se preklapa. Posle svega, ovaj stočar trenutno ne zna gde će ga budućnost odvesti. Nije siguran i da će ostati u ovoj oblasti agrara usled svih nedavnih dešavanja. Jer kako kaže, ako se nastavi kao do sada, jedino što je izvesno jeste gubitak. Trenutno nekih godinu dana unapred sigurno nisam planirao ni da povećam ni da smanjam, znači ostaće na tom istom, a šta će dalje biti vidit ćemo. Imam sina koji bi želeo da se bavim tim poslom, da vam kažem i hoće uz mene, znači nije problem nikakav, ali ja ne mogu da mu kažem, sine, moraš to raditi i bit će ti dobro. I pored toga što Ilići imaju i volje, i znanja, i iskustva, te možemo reći i razvijen posao, ukoliko se loši trendovi u ovoj grani stočarstva nastave, može da se desi da se i ova brojna farma ipak vremenom ugasi. Nadamo se da se to neće dogoditi i da će naši domaćini pronaći izlaz iz ove krize, te da će i nadležne institucije imati više sluha za probleme naših proizvođača.